Dobro, ti nikad nije došao da okreneš taj ključ? Ne. A šta je s druge strane tu bilo, si znala? Ne. Za mene to nikad nije bio jedan stan. Mi smo znali da smo mi za njih nepoznana porodica. Ja nisam sigurna da li su oni nas špionirali i to posle prijavljivali. Ali tu ste mogli da im čujete glasove? Da. Vi da nikada nisi razmišljala da mađe s komunizmom završiti? Ne. Ti ne znaš kako rad poče. Osobno građanski. Dok ne poče. Ja pripadam onima koji misle da ovoj zemlji treba živjeti po svaku cenu. Zemlja mira i demokratije. Da sam dao bolje istrinu na satu da bi se sve na policiju ne uspela. Eto ti, diktatura iznova. To je ono čemu se treba suprostiti. Ova zemlja nije normalna. Da, jer u ovoj zemlji se ne može živjeti. Ako to neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije. Ja ne mogu. Tvoje opredeljenje, neko će morati.